Iza nas je još jedna nedelja koju i opet imamo ovaj pregled. Standardno počinjemo s istočnim frontom. U suštini, sem taktičkih ispravaka na određenim pravcima u korist ruskih snaga, nema promjena na frontu. Da li će biti nekih ozbiljnijih preuzimanja i zauzimanja gradova, ostavimo da se vidimo, ali ako Rusi ne uvedu rezerve koje su višestruko veće nego li što broj aktivnih vojnika koji učestvuju u borbi, neće. Sve u svemu, više je pažnje privukla pogibija, zvanična pogibija Jevgenija Prigožina, osnivača i šefa Wagnera, koji je kontroverzni biznismen. I već su krenule razne teorije zavere, ali ajde da se bez dokaza ne bavimo ni sa čim. Dakle, zvanična verzija je da je on poginuo na letu privatnog aviona u Tverskoj oblasti pored Moskve. Pored Moskovske oblasti. Tako da, sada će se javnost nekoliko dana ili nedelja baviti tim, a onda će sljedeće vest da se obiđe, a tačne okolnosti, puno istinu, ko po običaju saznaćemo u nekoj budućnosti, ako mi i doživimo, kada ne bude nešto preterano bitno i ne bude uticalo na društvene okolnosti u datoj situaciji. Istovremeno nastavilo se kuvanje u Africi. Da li će to da eskalira otvoreni rat, deluje da je na ivici, ali još uvek nema sudara između proruske grupe država i evoka zadnje grupacije u afričkih zemalja koja je pod direktnim uticajem Zapada. Održan je summit BRICS-a, BRICS će biti proširen i postaće veliki ekonomski i trgovinski blok u najavi, ukoliko se nešto tu, jeli, što bi narod rekao, ne po karabasi. Sve u svemu, to može dodatno da smanji nivo i procenat međunarodne trgovine u dolarima. To je, ajde da kažemo, najvažnija vest. U međuvremenu Gagauzija, kako je ispravilno izgovoriti, na jugu Moldavije, poput Pridnjestrovde, tako, iako su tu Moldavci većina, najavljuje moguće odcepljenje od pronato vlade u Kišinjevu. Što se tiče drugih vesti i okoline naše, turbulentno je na nivou Unije BiH. To više nije samo sukob Republika Srpska Federacija, to je odavno i sukob Hrvata i Muslimana u Federaciji. Razne optužbe padaju, što je tu sve istina, ne znamo, ali u prethodnih 15 godina svih barem, ako ne i više, sigurno najveća posleratna kriza u odnosima na trouglu Banja Luka, Sarajevo, Grude. U Crnoj Gori i dalje nema vlade, deluje je čak i veća tragikomedija nego li kad su izbori u Srbiji. U Evropi i dalje cijene postepeno skaču, samim tim i u Srbiji, samim tim sve smo siromašniji, sve nam je manja kupovna moć. Naravno da mi siromašimo sa dosta niže osnove nego li Nemci. Mašta nam, rekao Pinky, mu mašta nas ista televizija. Uveravala. U Srbiji još uvijek sezona godišnjih odmora i nema toliko turbulentnih političkih događaja. O ostacima protesta ja mislim da više niko i ne razmišlja. Svi čekamo septembar da se politička tragikomedija Srbije vrati u punom stepenu i u punoj snazi. Srbija će nastaviti put ka novim
vanrednim izborima koji će ovog puta biti spojeni sa manje više opštim lokalnim izborima. Lokalne izbore po zakonu u Srbiji spadaju i pokrajinski izbori, koji naravno neće biti održani na teritoriji Kosova i Metohije, samo će se za republičke izbore, jeli, glasati u većinski srpskim sredinama. Tako da, eto, ono što je jedino što je sigurno, da smo dobili još tu jednu grupaciju kod Mike Aleksića, iako deluje da postoji opcija da desnica izađe zajedno, deluje da građanska opcija nema nikakve šanse da izađe zajedno i da će izaći u omiljene kolone. Tako da, eto, u Srpskoj naprednoj stranci dobrim delom je još i prošli put na izborima generalno sačuvao nedostatak ozbiljnog protivnika. I ako su i tada već nešto padali, vjerojatno će sada nešto padnu, ipak da li je to dovoljno da oni padnu s vlasti? Možda ukoliko bi ukoliko bi se svi dogovorili se sve s pesom paketu, govorimo naravno, ali onda bi to zahtevalo da, mislim, i ta vlada ne bi preživala duže od godinu dana i to odmah da se razumemo. Ne bih ja tu dalje nešto spektakularno dužio. Situacija je da već 2 nedelje nema napretka svinjske knjige i novih higijenskih likvidacija svinja. Nadajmo se da će tako da ostane, a najavljeno nam je novo poskupljenje i podizanje cene mesa, koje je i onako već realno gledano preskupo. Toliko ovom prilikom od mene, mi se čujemo za nedelju dana, a do tada možda bude i počela ova politička sezona, nova politička jesenja sezona. Toliko za sada.